Šta si ti rekla, majke ti, šta si ti rekla pametna? Dođi ovdje da čujemo taj tvoj mozak pametna. Šta sam rekla? Šta si ti rekla? Rekla sam da ne treba da jedemo u pubu, da treba da jedemo tamo u kući. Pa što, evo, ja ti kažem danas, idite iz puba, oba dvoje. Eto, ja ti to kažem. Evo danas, pošto si bezobrazna, kupite pinkle i idite iz puba, pošto ti je bolje. Evo, ne moraš ti da kažem, jer ti si glupača jedna mala i ja te stalno čuvam, razumeš me, ti da čutiš kad ja pričam s njom. Jesi čuo? Nisam ti ja šat, izvučem uši i te bacam u bazen. Zato što si bezobrazan, što si pička. A što sam ti ja loše rekao sad? Ko tate kad odeš na to? A što sam ti ja loše rekao sad? Šta si radio? Da, šta sam rekao? Pa ona ti kaže još pre 3 mjeseca. Nosi se u pičku materinu i ti i ona, pa pre 3 mjeseca pušite mi kurac oba dvoje. Kapiraš? Ajde, ajde vas ne vidim. Kad se vratim da niste u pubu. Ajde. E sad ja da vas naučim. Kristijan Golubović, ali kriminal verzija.